tebie. Prime Otče, Sine, Svetoga Duha, braće i sestre, čuli smo poruke starca Fadeja, dva apostola i dva evanđelja. I baš ovako posto Gospod da nas podsjeti na čudo u Kapernaumu. Kapernaum, kad se prevede, znači dom utehe ili dom isceljenja. Najviše čudesa Gospod je baš u tom mestu učinio. Vidlem, kad se prevede, znači dom hleba. Znači, u domu hleba je sišao nebeski hleb i oplotio se na zemlju. Tako u evanđelju svaka sitnica ima svoj smisao i svoju simboliku. Znači, ovde imamo čudo, doveli su ljudi čovjeka uzetoga. Pošto nisu mogli od gužve da priđu, oni su se popali na krov, prokopali su krov, ispustili su uzetoga ispred Gospoda. A on kaže, videći veru njihovu, odmah je rekao uzetome da se isceli, uzmi oda svojih hodi i ustani. I to je to što Gospod nas traži, pogotovo u ovo vreme ovog posta. Znači, da jedni druge pomognu. Kako ćemo da pomognu? Da se ogovaramo, da se pljujemo, da se kritikujemo, da zavidimo jedni drugim. Ne, nego da pomognemo. Znači, simbolično, znači, možda njegova molitva nije bila dovoljna. Znači, da ga Gospod isceli, ali onda su počeli da se mole za njega, bližnji njegovi, a Gospod kad kaže, vidi onda našu zajedničku molitvu, da Gospod hoće. Jer je sam rekao, tamo gde su dva u ime moje, tamo sam i ja. Zašto se nama ne ispunjavaju naše molitve? Kaže, zato što jedni druge optužujemo. I zato što odmah posle ove liturgije počnemo da pričamo jedni od drugom. Od starca našeg Simona sam naučio jednu pouku, vrlo važnu. On kad priča o nekome kao neki primo, nikad neće kaže ime. A onda to nije ogovaranje, onda to nije osuđivanje, onda je to primer da mi nešto naučimo. A mi, što kaže, ne možemo izdržimo ni 5 minuta, nego čim izađemo iz crkve, počnemo da se ogovaramo, da se kritikujemo, da se osuđujemo i tako dalje. I onda sve to, ovo malo što smo zadobili blagodati, sve nam ode. Šta kaže starac u povici? To ko stalno komentariše neke druge ljude i znači on nema, uopšte nije ni pošao na put prema Bogu. Džaba što smo u crkvi 20 i 30 godina, džaba što se pričešćujemo, džaba što čitamo ne znam ja kakve molitve. Znači, osnovnu stvar nismo naučili. I zato smo stalno na nuli. Znači, džavo i hoće da budemo stalno na nuli, jer onda nas Gospod neće prepoznati kao svoje kad dođe. Kako će nas prepoznati? Pa po blagodati koja izlazi iz naših duša. Ako smo tu blagodat zadobili i zadržali, onda će Gospod da nas prepozna kao svoje. I sa anđelim svojim. Znači, to je svadbeno odelo, to su lampe mudrih devojaka. To je, znači, da radimo dela, ne da bi dobili kontra uslugu od nekog drugoga, nego da radimo Hrista rad. Onda nam Gospod daje, što kaže, plata. Plata je blagodat Duha Svetoga i ta plata nema inflaciju. Ali čim se mi razvitimo, razgnevimo, opsujemo, zapalimo cigaretu, ode ta plata od nas. I onda smo stalno na nuli, što kaže. E to se Čavo trudi, a mi kao mala deca non stop smo u tome. Ajde u ovom postu se promenimo, što kažem, da prestanemo to da radimo. Jer kako je rekao starac Pajsije, ko razmišlja ili ko vidi tuđe grehe, ne vidi svoje. Ko vidi svoje, ne vidi tuđe. Ko tvrdi nešto treće, taj je u prelisti. A mi hoćemo i patrijarhe da ispravljamo, i sve, i predsednike, i ove, i one, i svi smo bolji političari, bolji smo selektori, reprezentacije, svemu hoćemo da budemo, što kaže, da se mešamo i tako dalje. I onda dolazi do svađa i to. I onda mi gubimo i vreme i energiju na gluposti. Ajde da se probudimo, ne budemo više ta deca koja se stalo trče u crkvu, a izlaze iz crkve pokranjene. Ajde da sačuvamo tu blagodat, pa da nas Gospod pozna kao svoje.